Poštovanje, dragi prijatelji, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naša današnja gošća je sada već veoma poznata na meni, koja će bismo se upoznali, a i publici, Sanja Vlahović. Sanja, draga Sanja, hvala ti što si se ponovo odazvala mom pozivu. Dragi Miloš, uvek čast, zadovoljstvo mi je da budem gost. Hvala ti puno, zadovoljstvo je moje i uvek su ti vrata naravno otvorena na našem kanalu. Sanja, sad je bio Uskrs i kako možeš da kažeš o vaskrsenju? Kako ti gledaš to sa filozofske strane? Pa da, to je jako važno pitanje koje u posljednje vreme dobijam zbog toga što sam autor knjige Bog i kultura i što propagiram filozofiju koja je bila i tekako kritična prema Bogu, religiji, ali prema hrišćanskoj religiji, prema Hristu. I onda je pitanje odakle ja sad to slavim i kačim neke objave vezane za Vaskrs. Ali evo moram da priznam da filozofija i odnosno učenje religije samog Isusa Hrista nije daleko od mog učenja i ja ne vidim njega na suprotnoj strani, vidim na istoj strani. Tako da uvijek pobede oni koji su na toj nekoj drugoj liniji, tako da mi je interesantno kada vidim ko je bio sve uz njega i kakvi ljudi su pratili, bili sljedbenici njegove religije, dan danas se ništa nije promenilo, uvijek je malo ljudi koji vas čuju, koji razumiju, koji osjećaju, mada je to više bilo preko emocija i srca nego preko razuma, ali moram da priznam da je itekako hrabro roditi se kao Jevrin i u toj nekoj zajednici koja zna samo za jednu religiju, za jednu veru, vi želite da stvorite novu, ni manje ni više nego hrišćanstvo, koje je, eto, uz pomoć i same Božje volje, uz pomoć kosmosa i dan danas i jako i snažno i nije prestalo da postoji, tako da jeste interesantno i ta moja filozofska vera, odnosno moj put i moji radovi govore o večnom vaskrsenju, odnosno spasenju, tako da ja nisam, ne mogu biti protiv toga, jer jedina moje neko viđenje tih stvari jeste da ćemo biti na kraju svi spašeni, odnosno, naravno sad ću objasniti zbog čega mislim da to nisu samo hrišćani, da je to malo glupo i primitivno pričati samo ko vjeruje u Hrista. Kažem da su svima nama otvorena vrata, jer svakako je Isus bio pozvan od strane Boga i bio prorok koji je ukazao na stvari koje su važne i koje propagiraju na filozofija, to je da ovdje je samo prolazna stanica i da postoji ta večnost, večno svetlo, večne ideje, večni život koji će svi imamo šansu da dobijemo. I tu se jedino sa njim pogađam i slažem, a to je da je došao na zemlju da to kaže i da se bavi tim važnim pitanjem i da ne gleda ni to silno bogatstvo, niti da deli ljude, nego prosto da ukaže na spasenje. I ja sam neko ko ukazuje na to i ko uvijek govori. Jer ovdje bi bilo besmisleno da se samo život svodi na ovo što je prolazno, što je materijalno, da nema ništa posle ovoga, mislim, meni bi bilo besmisleno, tako da kada se pomene Isus Hrist, on je samo potvrdio ono i pominje taj put koji je i moj put. E sada, druga je priča, samo vaskrsenje, ta titula Hrista da je on Bog, ja nisam preterano u to nešto ubeđena verski, meni razum govori drugačije, ali ono što mogu da kažem da je i on bio mislilac, da je on bio neko koje nije lako stvoriti novu religiju, to je nešto što ih sada treba uraditi, tako da svaka čast na hrabrosti, na veri, na tome što ga je stvarno Bog vodio ga je tim putem, e sada sam način vaskrsenja, sama ta politika hrišćana meni nikad nije smetao, Isus Hrist, njegovo učenje, njegove reči, ukoliko su tačne, ukoliko to sve nije donekle dopisano, izmišljeno ili neke prave stvari koje je rekao da nisu sklonjene i tako dalje. Ali ono što znam o svemu tome, ja mogu da cenim njega, ali njegove sledbenike ne, tako da jako je loše prošao sa sledbenicima, odnosno kako je vreme prolazilo, ti sledbenici su postojali veći neprijatelji njegovog učenja, tako da žao mi je što se njegovo učenje i religija raširila na ljude koji toga nisu dostojni, ali vidjeli smo u njegovo vreme to sveštenstvo i njega osuđivalo, odnosno jevrejsko sveštenstvo, tako i dan danas nastavlja hrišćansko sveštenstvo, također posuđuje i mislim da kod nas u pravoslavlju je ljubav, Hrist, kod katolika bi bila sloboda, odnosno, hoću reći, kod katolika bi bila istina, a kod jezuita bi bila sloboda i onda moram da priznam da
ta ljubav nije na pravi način donešena, nije na pravi način objašnjena i ne može se na ovaj način na koji pristupaju naši sveštenici, na koji pristupa naša vera, naša crkva, ne može prikazati to vaskrsenje na pravi način, ne smije biti podele mržnje i ne smije biti taj primitivizam da pre Hrista postoji kako neke kulture i civilizacije, ne možemo reći da je sa njim čovjek dobio spasenje, da nije dobio pre njega. I pre njega je itekako bilo pominjeno pitanje života i smrti. Mislim da je samo on pokrenuo važnu temu i napravio jednu malu organizaciju, tada bi to za Jevreje bila sekta, danas je itekako velika organizacija i vodećih religija, tako da koja se inače unutar sebe još više podelila, pa imamo pravoslavci i katolike, pa imamo i u pravoslavlju, katoličanstvu, sitne neke sekte, organizacije koje danas dobije opet milionske sledbenike po zapadu. Tako da mogu da kažem i ovdje su se preselili kod nas, dolaze i svako od njih ima neko svoje originalno učenje koje se temelji na Bibliji, međutim uvijek nešto dodaju, pa se šire adventisti, pa se šire jehovini svjedoci, ali mislim da svi, kakvi god da smo, kakve god podrele da pravimo, jedno je sigurno za svakog čovjeka, to je to spasenje nakon smrti, odnosno svi treba tome da težimo, da li sam ja filozof koji to kritikuje, posmatra analitički, neke stvari mi logički nisu tu baš precizne, jasne i ne mogu ono što se kaže da tu priču skroz stvarim, ali mogu reći da svima nama zajedničko taj put ka spasenju, odnosno da svoj život iskoristi, da čovjek stvarno doživi to blaženstvo, da li to za nekog raj, za nekog vječno svjetlo, za nekog, kako god to neko nazva, ali to je to spasenje koje duša treba da teži, treba da se oslobodi, to još imamo i od Platona i pre Platona, tako da sama ta priprema Platonove filozofije jeste bila na neki način hrišćanska i sam taj temelj da je filozofija priprema, odnosno mi se pripremamo za smrt i onaj učenje kako da čovjek oslobodi svoju dušu, pošto je ona okovana, ona se nalazi u lancima, telo je nekako naša grobnica i telo će da umre i da se raspadne, ali neće duša će da se osvetli, tako da nisam uopšte protiv te priče, protiv vaskrsenja i vrlo rado sam proslavila kao što proslavljam i Božić. Ja imam, nije to u pitanju nikakva tradicija, ja nisam, kažem uvijek, nisam pripadnik neke institucije, nemam običaj da slušam liturgije, da imam post i tako dalje, zato što smatram da je Bog svuda. Kako god ga nazvali, po meni nije Isus Hrist, po meni nije Buda, po meni je Bog, jedinstvena kosmička energija, odnosno kosmička sila iz koje trpimo sva naša saznanja i gdje se kriju svi odgovori, ja ga tako nazivam, ali smatram da su ovo sve bili proroci, da su to sve ljudi koji su bili duhovni, produhovljeni, misleći, koje naravno Bog pomogao da spasu čovjeka i da ukažu na neke važne stvari, tako da on jeste jedan bitan temelj našeg društva, naše eto, religije i ne mogu reći da se može zaobići taj lik koji i dan danas traje, ali koliko o njemu znamo i koliko je tačno to što znamo, to je sve veliko pitanje, ali besmrtnost, odnosno večnost, odnosno da kada nastupi smrt kreće večni život, to jeste moja vera, ali nije svoj put, isti put mi nije čisto hrišćanski, ali mi je ta neka ideja, odnosno taj neki zaključak života upravo na tom putu, ali kod mene postoji naravno filozofija, postoji sumnja, postoje pitanja, postoje nedoumice, postoji otpejavanje, postoji nekad i ta sama, to nije strašno reći, ali postoji nekad i ta sama onaj svađa sa samim Bogom, kao što je to i Nietzsche imao, odnosno kada čovjek nije još uvijek pomiren sa tim da je Bog nas stvorio, da ne možemo da saznamo, da moramo proći kroz sva ta iskušenja. Prosto nije filozofski pomiriti se da si glup, ali i jeste upravo to sokratovsko znam da ništa ne znam. Tako da nije lako priznati da se ne može na sva ta pitanja koja su večna i filozofska odgovoriti i onda čemu filozofija, onda ja nisam filozof, onda sam prosto budala. Nije tačno, opet, ako čovjek toliko bude zreo da prizna da ne može da odgovori, tu nastaje velika filozofija, jer onda se nađe smisao u tome, ne mogu reći u smisao u tome da smisla nema, ima ga, ali ne za oko života. Prosto smo ovdje bačeni u svijet i došli smo upravo iz te smrti. Evo je kažem, gdje sam bila pre svega ovoga i da li upravo ta neka Platonova filozofska škola, odnosno da li su sve ovo ideje, pa se ja samo sećam i da li je svako moje saznanje sećanje na nešto što sam već vidjela, doživjela. Meni je to sve filozofski prihvatljivije i mogu to da shvatim i da saznam neke priče hrišćanske mi nisu prihvatljive i nisu jasne, prosto ne mogu da,
da ulazim u taj neki primitivizam, ali kažem, ne dolazi to od Hrista, dolazi od njegovih učenika, ali mislim da na onom filozofskom putu dosta sam sebi priznala da ne shvatam, da ne znam, i upravo je to očajavanje nastalo iz tih momenata što se ne može odgovoriti na ta neka večna pitanja, ali eto, religija je hrišćanska, odnosno uljuljkala narod kroz te neke priče koje su već onako pripremljene, to je bilo tada za te ljude kojima je to dovoljno, danas više nije dovoljno, tako da će se možda s ovim uslovima novim i političkim i tehnološkim i naučnim morati menjati i stvarati nova religija ili će se morati menjati Biblija. Tako da morat će se prilagoditi trenutnom stanju naroda, tako da nikad više nam duhovnost nije bila napadnuta, ne mogu reći da je nema, mi se rađamo sa dušom, moramo biti duhovni, prosto je samo je problem što ne radimo na tome, nego udovoljavamo telo, ali ne mogu reći da ne postoji duhovnost, to kad čujem da neko kaže prosto nemoguće, ali da se mora raditi na tom putu koji uključuje unutrašnju sobstvenu veru i sobstveni put, tako da imam sobstveni put, nije hrišćanski, ali na tom putu mi Isus Hrist apsolutno nije nikakva prepreka. Malo pre kad si rekla da se delimo ovo, da je postoji jedan Bog, delimo se, evo recimo kod nas, mi se delimo na Zvezdu, na Partizana, Vojvođani su Mađari, mi ovdje smo u Pirotu Bugari, za Srbe na same. Kako ti to gledaš sa filozofske strane? Odakle ti porivi za takvim besmislenim podelama? A nešto branimo ovdje kao Kosovo, srce Srbija, druga mjesta otuđujemo ovako. Pa to nam govori o nivou kulture samog čovjeka. Kultura je dosta niska da bi upravo isplivale te podele. Što je niža kultura, to je lakše da isplivaju te političke neke propagande i podele na koje će čovjek prosto da padne, da ga zavede ta neka priča. Tako da nikad nam nije bila niža i manja i lošija kultura. E zapravo ako bi nam bila bolja i mnogo kvalitetnije, ljudi uopšte ne bi morali da se dele, da pričaju te gluposti. Tako da kažem ti, dokle god ovdje živimo i radimo za neke mizerne plate, dokle god ljudi gledaju neke političke probleme umjesto da se bave pravim pitanjima, do tad će biti tih podela. Tako da veruj mi da se živi bolje, kulturnije, smelije, dostojanstvenije, ne bi čovjek razmišljao o tim podelama. E uvijek kad je ta niska vibracija, niska frekvencija u nekom narodu, onda dolazi do toga da ti posmatraš koje si ti boje kože, koji ti imaš dijalekt, akcenat, gdje ti živiš, da li si sa sela ili si iz grada, kakva ti je boja kože, ko su tvoji, koja je tvoja vera, koja je tvoja tradicija. U svemu su podele, pa podele su prosto, imate najsitnije podele ko navija za koji klub, pa se ljudi po tome dele, ili da li neko više voli Beatles ili Stones. Bile su i te potpuno apsurdne podele po toj nekoj liniji, tako da kad je niska kultura, onda ljudi dolaze do tog najnižeg nivoa. Ja kažem, ljudi su jedina racionalna bića koja mogu da napreduju, da rade na sebi, i kad bi bili bolji uslovi ne bi bilo tih problema, da moramo uopšte o tome da govorimo. Meni je zaista neprijatno da i dalje mora o tome da se govori i da ljudi traže uvijek način da dele, da odmah ako ti nisi iz njihove neke sfere, ako nemaš ideologiju koju oni imaju, ako nisi vere koji su oni, odmah je neka podela bila. Eto, to su te bile i diktature gdje je vlast, ako je bila vlast, recimo komunistička, vi niste smjeli da budete nešto drugo, a unutar toga imate te sitne podela. Ali najopasnije su bile te političke podele i religijske podele, kada se ljudi gledaju po tome ko u šta veruje. Tako da ponavljam, to čista jedna mislim, primitivizam koji se najbolje dogodi u zemljama koje imaju nisku kulturu i sa kojima može da se manipuliše na taj način. Tako da, ja mislim, u našoj zemlji baš odgovara što je kultura niska, što duhovnost i vjerujući narod i misleći se povukao, e onda može na snagu da stupi upravo ovo o čemu se mi pitao. Pa to je to, mi svi težimo ka nečemu boljem, da budemo normalna država, ali kako kad to je više nesnosno, evo sad, i ono što se sprdaju, ajde da kažem, zezaju se kao Beograd, sad može se diše, svi Beograđani otišli svojim mjestima. Znači sad imamo neke Beograđane, imamo Mađare u Vojvodini i svi Srbi koji su i ratovali za Srbiju. Iz naših krajeva ovdje u Pirotu su mnogi poginuli za Kosovo. Tako, ljudi su ginuli za neke razne ideje, i to je strašno. Da se delimo, da se etiketiraju ovdje kao Bugarina,
čim nešto se ne slažeš, odmah si bugarin, odmah si strani platjenik, odmah si nešto. Znači, mi nikako iz tog najnižeg gliba, najnižeg poriva, da, i onda automatski mi ne možemo ni državu da imamo. Ja kažem, veliki je problem, ja sam pravoslavac, ali onog momenta kad je pravoslavna crkva rekla da samo su pravoslavci Srbi, mi smo dobili Sandžak, mi smo dobili Bosnu. Tako je, to je najgore kad se gine u ime Boga, apsurdnosti, kad se gine u ime države vlasti, pa koliko puta su nas napravili budale, onda su ljudi išli, ginuli, navijali. Mislim da je baš naš narod ovdje istrošen koji je navijao i toliko puta bio razočaran u te razne neke političke idole koji su uradili sve da unište ovu zemlju. Tako da ja nisam na toj strani, mnogo o tome ne razmišljam, imam neki svoj put, valjda mi to nije neka briga, zato što se ja ti To ja nisam, ja nikog ne delim, ali vidim da se to radi, ali kad vidim da je neko u ovom okruženju takav, ja se prosto sklonim, ne možete opametiti nikoga, ti ljudi su ovako nekako snažni u tim svojim uvjerenjima, ali mogu samo da se sklonim, tako da to neko preveliko četništvo, to neke velike mržnje, odnosno pre su bili komunisti, kasnije ovi koji su se bavili Slobodanom Miloševićem, koji su plakali zbog njegove smrti ili ti lažne smrti, kako god rekli. Lažne smrti. Ili tog slavlja u Hag, prosto je čovjek bio sigurno spreman da će tamo da završi. Tako da ja opet kažem da sam to rekla već u nekoj emisiji, njemu se apsolutno trebalo suditi, ne bez griže savjesti, nego u ime spasenja nas kao čovječanstva, trebalo, samo je trebalo uvijek lično da izađe na sud pred nas, da ne ide vani, jer lako se bilo iz Haškog tribunala spasiti. Jer pazite, kad ste vi agent koji je obavio zadatak onako kako je trebalo da ga obavi, sigurno sam da nije završio kako je nama rečeno. Tako da mnoge stvari su tu interesantne, mnoga pitanja za nečije živote, smrti, kako je neko platio, ali najviše je platila ta jedna Srbija u tom trenutku sa takvim vođama, ali i dalje imate ljude koji potpiruju vatru, što se kaže, koji su na toj strani, koji vide u takvim ljudima spasenje. I kad vidite da su to neki idoli, ja nemam tu šta mnogo da govorim, ali i dalje ih dosta ih ima, koji to i dalje, ono, Maršal Tito ili Slobodan Milošević ili na kraju krajeva za Legiju i tako dalje. Ja prosto ne mogu da vjerujem da smo i dalje u toj sredini, da nekog interesuje neki Legija i da čeka njegovo oslobođenje, da se uopšte bavi tim čovjekom. Ja, mene ne interesuju ti ljudi, to ne može biti predmet moje neke priče, jer prosto mi to ponižava, me snižava moju inteligenciju, navodi me da plivam u tom blatu i da onda izgovaram nešto i što ne bih, tako ali, da... Koliko su ljudi neracionalni, izvini, da, evo sad i za Legiju, neki ga vole, neki ne vole, sad kaže samo Legija dizaj, a ljudi, to je dokaz koliko im je percepcija slava. Legija kad je uhapšen, on je imao preko 40 godina, on je sad starac od 60 i nešto godina, pa šta može onda uradi više, mislim. Ljudi, ma prosto ljudi, 10 ljudi nalaze, da, ali... Da, i da može da izađe, pazi, on je starac od preko 60 godina, šta može više? Meni to nije, to su te večne, ovdje u Srbiji je lako napraviti te večne iste priče, ne kažem, Crna Gora je bilo isto tako, ali te iste večne priče, Kosovo, Legija, zemunski klan, ajmo malo napred od toga, ajmo malo da napredujemo, nije sve Slobodan Milošević, zemunski klan, nije sve u tim ljudima, nije sve u grand zvezdama, u zadruzi, može li nešto da se menja, da se promeni, zato sam ja smatrala da treba napraviti neki krug ljudi, neki klub, neki salon, gdje ćemo da se okupljamo, da prosto to krenemo da širimo, bude nas malo, ali nadam se da će se proširiti. Ja sam upoznala divne ljude koji su bili za to da se neki klubove otvore i da se neka nova vibracija, ovdje je potrebno podići malo nivo. Ja ne mogu, ljudi mi se jave da pohvale neki moj rad i onda mi pričaju o Legiji na telefonu. Meni to nije normalno. Ja prosto o tom čovjeku i ne želim da znam ništa. Nije moje interesovanje i ne smatram da je bitan na mjestu na kom treba, mislim, na kom pripada i ostali su na mjestima na kojima bi trebalo da pripadaju, a neko ko nije na mjestu na kom pripada, to smo mi krivi što smo dozvolili da nam vladaju, ali prosto mi to nije moje interesovanje, sramota me da o tome uopšte pričam, zato sam mislila da uformim nešto, ne mogu da budem pripadnik jedne stranke, ne mogu da budem u loži koja recimo traje već ne znam koliko godina ili vjekova, nebitno, zato što je tu već stvorena neka energija, jer to je meni uvijek bilo upitno kada bih ušla neku ezoterijsku organizaciju koja možda širi neke interesantne stvari koje, eto, mogu ja da pripadam, da nešto kažem tamo svoje, da ponudim, da dopunim sve to,
ali čini mi se da su to već pripremljene neke energije, da tu već cirkulišu ljudi, imaju stvorenu neku auru oko sebe, tako da tu se onda osjećaš kao novi i nešto tu nije prikladno. Mislim da je najbolje kad čovjek nešto tako želi, žudi da sam fino osnuje da radi i uvijek će biti ljudi, da li je to troje, nebitno je troje, troje, ali se lijepo osjećam, a jedan neka bude sa mnom, nebitno, uvijek će biti, mislim, rađaju se nova deca, dolazi nešto, imam nadu, nadu u Boga imam. Kako god to smešno zvučalo, Bog je sve ovo dozvolio, ali će Bog onda i da pomogne kad vidi da se neko brine za svoje društvo. Znači, kada me neko bude kritikovao ili mi slao poruke da sam ja protiv ovog sistema, protiv naših ljudi, protiv naših velikih imena, ne zločinaca, verujte mi, ja više brinem nego ti ljudi, ja želim za ovo društvo nešto bolje, pa bih onda sama organizovala neki klub, neku ložu gdje bismo se našli. Danas je, kažem, opet troje, nebitno je, bitno je da se ta energija pravi, da se krene praviti. Onda to dobi, nađe to neki svoj put, to više ne zavisi ni od mene. Ali to je ta moja briga, ne samo za sebe, nego i za druge ljude. Da ja brinem samo o sebi, ja bi se to bavila u svoje četiri zida i baš me briga. Ja želim ljudima da ponudim nešto drugo i da se više ne vraćamo na te neke teme koje su ostale 90-ih iza nas i treba tamo da ostanu i nemojte da nam bude više ta ista briga šta je bilo 90-ih i da ne volimo svoje susede i tako dalje. Ja sam u jako dobrim odnosima sa susedima i ne kažem da i tamo ima loših strana, svuda ima podela loših strana, ja uvijek njima poručujem, ali kažem da dokle god budemo išli unazad i hvalili nešto što ne treba da se hvali, e onda ćemo da propadamo načisto. Jer ovi ljudi ne znaju više šta znači šansa, šta znači nešto novo. Mislim da im ta reč im je strana. Tako da žao mi je svakoga ko je mene pohvalio i našao nešto za shodno lepo da kaže o meni, a da ovamo opet pominje neke zločince ili neke ljude koji su u zatvorima. Meni to, nije mi to prijatno, ne smatram to istorijom Srbije, to smatram propast, propast kulture, svake propast svesti, tako da ja sam da se unapredi, da budemo, ajde, ako smo i tehnološki napredovali, da napredujemo i verski, možda da se širi novi ezoterijski krug, da se širi nova religija, nova filozofija, kultura, da ljudi koji, brate mili, žele nešto da rade, žele nešto da ponude, da imaju mesto i vreme i srodne ljude s kojima će to da grade. Jer kažem, kad se nađu srodni ljudi, onda se pravi krug, pravi se energija i ona se širi. Tako da, žao mi je ukoliko se neki misleći ljudi sklanjaju, prvenstveno i filozofi. Ja ne znam, ja sam iz te struke i ja nisam sebična da samo želim neku platu i neki posao i onda ću da predajem preko svake volje, maltretirat ću studente, nebitno šta god. Ali ovamo imam sigurnu platu i onda idem kući i uživam u životu. Mislim da to nije način, način je da budemo zaista filozofi, ne da se beži, a ne da ja imam promocije knjiga gdje neće ni jedan filozof da stane iza toga da kaže ja volim tog Nietzschea ili ja ne volim tog Nietzschea, ali ja ne znam, ja sam Hegelijanac, doći ću da kažem svoje. Ne žele, nego su puni nekog mudrovanja, kritikovanja, negdje u četiri zida sklonjeni gdje to niko ne čuje. Tako da svaka kritika ili svaka pozitivna reč, dođete, kažete, izađite na moj seminar, dođete na moje promocije, toliko nekih struka me podržalo koji apsolutno nemaju veze sa filozofijom, a filozofi se učutali. To nije filozofski, to nije korektno i to nije kolegijalno da se ćuti na nešto što neko želi da radi, da pomogne. Pa valjda ja pomažem njima i oni ako sarađuju samo bi pomogli meni. Sve to pomaganje, ako se pominje ta reč filozofija, ako se javi, ne daj Bože, potreba za filozofijom, kažem ne daj Bože, ono kao prosto propalo. Ako bi se javila potreba za filozofijom, zar ja nisam time pomogla? Tako da, najlakše je bežati, kritikovati i onda je jao, ja sam filozofijom, nemam gde, mene neće niko i tako dalje. Pa ne znam, filozof mora da govori, filozof mora da piše, mora da se suoči sa situacijom u kojoj živi, a ne može da se krije iza fotelja ili da bude, mislim, strašno kad sam gledala filozofe koji su u politici, to mi je tek odvratno, zato što je politika jedna, rekla sam i prošli put, jeftina prostitucija, gde ste vi ponudili sebe ne kao filozofa, nego kao neku jeftinu marionetu i stojite iza neke vlasti, koja, a svaka je mafijaška, ono, bilo koja da je, to nije dostojno filozofa da vi stojite, ne znam, iza Vučića, iza Đukanovića, iza Milatovića, iza koga god, iza Medojevića, iza Andrije Mandića, nije mi to filozofski, to je meni toliko na nivou neko na nivou ulice, gdje su ljudi dolaze na nivou gladijatora, ulice gdje se ljudi tuku, biju u ime nekoga, a ne u ime
niti neke filozofije, niti neke ideje, nego u ime nekoga mafijaša, jel? Ili nekoga koga je postavila neka strana agenda da nam ovde mrsi konce i da nam odlučuje o našoj sudbini. Vi treba kao filozof da stojite, da navijate, da držite govore, govori koji uglavnom su primitivni ili puni mržnje ili navijački, kao futbalska utakmica, u stvari i taj čak nivo, ne samo ulični, nego kao futbalska utakmica. Tako da kad tu vidim da stoje filozofi, da stoje neke kolege ili nisam ni znala da ih ima, kažu po profesiji da su filozofi, da su završili, zašto taj put pobogu, zašto nešto što ne treba, to ne treba, na taj način ne pomažete tu filozofiju, ona propada. Zato što ljudi koji su imali šansu nisu uradili, nego pričaju neke priče, neke teorije zavjere, ili tamo stoje za glasačke kutije, ne razumem to. Nikad to neću razumeti i mislim da su svi ljudi koji su na svom putu hteli nešto da urade za svoju struku najgore prolazili upravo zbog toga. A posle vam se svi čude zašto tako protiv vas budu, pa prosto neko ujedinjenje je ovde potrebno. A kažem vam, ja dobijam podršku i ujedinjenje od ljudi koji nisu uopšte u toj struci. Mislim, ima ih slobodnih ovih mislilaca, ne kažem, ali kriju, bježe, sklanjaju se, beže u politiku, beže u crkve, dosta ima filozofa koji su u tim mantijama, koji opet ne rade ništa za filozofiju, nego primaju platu, ljudi se dive njima, ljube im ruke, to mi je potpuno sve nejasno, daleko. I naravno, neće da izađu na crtu sa mnom da fino razgovaramo. Najgore mišljenje koje imate, dođite, iznesite, dajmo da vidimo u čemu je problem, da popravimo stvari. To je najgore kad neko kaže ovo se meni ne sviđa i leži kući ili onda odlazi u tu svoju parohiju i barata dobro sa materijalnom imovinom, odnosno onim što mu Bog nije zadao da je najvažnije, nego je najvažniji duh, duhovnost. Tako da to što je ostavio njima Isus Hrist, oni su to nekako iskoristili i zloupotrebili. I kažem vam, ja sam imala taj, i dalje imam taj seminar za filozofiju i religiju i upravo je seminar zato što povremeno imamo istupe sa ljudima koji su nešto prošli, imaju neke svoje istine, neke svoje spoznaje i žele pa da podele sa mnom. I naravno svaki gost ima isto pitanje, to je koji je tvoj smisao, koji je vaš smisao života ili šta je za vas Bog. Znači želim to čuti, da li je to inženjer, da li je to geolog, da li je to filozof, da li je to glumac, pevač, mada do sad nije bilo iz te branše, ali kažem, ljudi, prosto da li su to novinari, nema veze, imate iskustvo, čuli ste dosta, prošli ste dosta, čitali ste dosta. Želim čuti od svakog čovjeka koji je njegov smisao. Ali je najteže bilo za gosta naći upravo iz tih krugova crkve. Ali oni obožavaju da gostuju i izlaze nove neke kanale koji su politički, ali kod mene treba da dođu i da nastupe kao pravi vernici, kao čovjek koji je duhovan, koji će da mi odgovori šta je za njega vera, šta je za njega smisao. I to su odbijali. Ali sada da sam ih zvala politički, da treba da dođe da mi priča ovde, priča o Vučiću, o Kosovu i da treba da mi pametuje o tome šta je crkva, kako je Kosovo izdato, eto, obe došao obe ručke. I to više nije religija kada on neće kod mene da govori o Bogu. Ja sam imala, znači, monah Arsenije u pitanju, koji meni je odbio moj seminar. Znači, kakav si ti vernik da ti to prosto, što je najgore, prvo je rekao da hoće, onda je pobegao glavom bez obzira. Pa izađe pa mi kaže to. Mislim, nisu mi jasni ti ljudi, a onda ima svoj YouTube kanal, kao ima svoje mesto pod suncem gde priča o religiji, a u stvari najmanje ti ljudi potežu, najmanje potežu teme koje se tiču Boga i vere. Ja nisam čula ni Porfirije, ni Arsenije, ni slični njima, ni neki otac Rafaelo koji je rekao da je filozofija protiv crkve, protiv Boga, u stvari oni su protiv filozofije, protiv normalnog mišljenja i smislenog života duhovnog koji teži, nije Nietzsche bio nikakav nemoralan čovjek i neko koji je bio ateista, to su bre ljudi koji su se sukobili sa svojom okolinom, koji su svojim životom pokazali koliko su bili nezadovoljni, ali koliko su težili nekoj lepoti. Nije Nietzsche želo nikakav satanizam, ateizam, čovjek koji se divio antičkoj Heladi, koji se divio muzici, najlepšoj umetnosti, najuzvišenijoj, čovjek koji je čitao, govorio jezik, je putovao, kakav je to život koji je loši i koji je grešan, da toliko sude tog čovjeka, apsolutno ne, to je lepota, on je želo i maštao o tome da ima krug ljudi koji će to da razume, ali nije imao i danas, nažalost, omrznut kod mnogih, tako da se vratim na ove crkvenjake, ne, mislim da najmanje rade taj posao o Bogu i o duhovnosti i uvijek me to iznervira kada o tome moram da govorim. Ja ne čujem nikakvu duhovnost iz njih, u očima im ne vidim duhovnost, u životu im ne vidim duhovnost, vidim samo da imaju po modelu te neke iste rečenice koje potpuno ne izgovaraju duhovno. Vi kada slušate, a slušala sam dosta njihovih emisija, intervjua, to potpuno priča onako poslovno.
Isus je rekao ovo, homoseksualizam je grešan, ovo je ovako, ništa duhovno ne izlazi iz njega, znači nije uključeno to što priča, nego je to zadatak, ja sam u manti, meni je obezbeđen život, ja imam lepo sređen prostor, rade ljudi za mene, rade monasi, okopavaju, sređuju, ja uživam, imam kompjuter, najskuplji telefon, najskuplji automobil, najskuplji putujem po svetu, meni plaćaju da noćim po Jerusalimu, ja se prosto provodim i ja ću usput naravno govoriti da je Hrist najbolji, mislim ja da Hrist, ja, da je Hrist najbolji i stajat ću iza te njegove vere, jer ta njegova vera mi je donela profit, znači ne bi oni bili sigurno da nije to tako. Tako da iskrenu duhovnost nisam vidjela i onda sam izvršila taj eksperiment da pozovem da se razgovara isključivo u Bibliji. Znači nikakvu provokaciju, ništa ružno, želim da mi se izloži, evo ću ja da imam u emisiji da me naučite o tom vašem hrišćanstvu, o toj vašoj Bibliji, šta kako treba da imaju priliku i moji gledalci, ne. Međutim nisam dobila te odgovore, kao što mislim onda na kraju krajeva sam Bog je hteo da oni ne pripadaju tome, izgleda da je da moj kanal samo ima odabrane ljude koji žele da se bave time iskreno. Mislim da ako ste u struci iskreni, nemojte samo da hulite, to su oni koji hule druge i navode na tu mržnju i na te podele i za njih je grešno nešto i tako dalje. Mislim da pokažete svojim delima da vi hoćete zaista da širite hrišćanstvo. Znači time što na mom seminaru nije bio gost i što je pobegao glavom bez obzira na najgori mogući način, ono, promjene broja, nebitno, na taj način je pokazao da zaista ne želi da šire duhovnost on i slični njemu, kroz njegov pogled i glas on i šire sasvim nešto suprotno i to je ono što sam ja shvatila i primetila. Nemojte slušati reči, znači on može da govori non stop, Hrist je najbolji, Hrist je najbolji, Hrist je Bog, ali slušajte vibraciju, on govori i poručuje tim ritualom nešto suprotno, znači njegov glas, njegova frekvenca nije hrišćanska, nije duhovna. On izgovara reči, ali vibracija govora i glasa nešto je lažna, nego što je pokazala da se upravo ta mračna sila protiv koje ste oni kao, nazovimo, reći ćemo tako, bore, ušla je upravo kod njih, u njihovim institucijama. Tako da, kada pročitam i njihove živote i kako su živjeli, čime su se bavili, nema tu pretjerano nikakve duhovnosti, to se ne može na taj način toliko promijeniti. Možda ako ste bili izuzetan monah koji je postio, koji se ispovedao i koji je onako shvatio i dozvao sebe pameti, ali ne može tako. Ako vi mafijate i izlazite na ove političke kanale, niste se vi promenili od one biografije koju sam ja njihov pročitala. Ja znam na pamet njegovu biografiju, njegovu knjigu i taj rock and roll i tako dalje. Sad od jedno odricanje od svih tih rockera, kao oni su umrli od droge, a ja sam se Bože spasio. Pa mislim, i to nije u redu. Spasio jeste život i spasio je svoju egzistenciju, ali je li dušu spasio to? Da, da. O tome baš valja diskutovati. Svi puna su usta duhovnosti, što od crkvenih zvaničnika, što od vernika, ali kad se pogleda suštinski, kad se zađe, znači, samo je to u formi, a u suštini to je vrlo malo, toga je vrlo malo. Tako je, tako je. Vrlo je malo i najbolje se ogleda u tome, samo nek se pogleda koliko, ja recimo da sam u crkvi neko, pa čak i običan sveštenik, ja bi se prvo zapitao otkud toliko sam ubistava. I ubistava po porodicama. To je širo Srbije, od Vojvodine do Preševa dole. Skroz, to je recimo, ali crkveni velikodostojnici se ne bave uopšte time. Kad je došao i Porfirije za patrijarha, on je rekao mi smo duhovna, ne socijalna kategorija. Evo sad je bio kao ručak sa beskućnicima. Lepo je to što im je podeljen ručak, ali šta posle tog ručka? Da li su ponudili utočište, spasenje nekome ili samo pričaju priče pred kamerama, to je. Kod katolika ima puno i pedofili i svega, ali kod njih može, evo sad odemo u Italiju da nemamo gde da, primjer u Italiju, nebitno, može i Francuska, Španija, nebitno, gde god imaju, gde god postoje katoličke crkve i da kažemo, e, mi nemamo gde da spavamo i šta da jedemo, oni će nas primiti, a recimo kod nas to nije slučaj. Recimo, to je i Mihajlo Medenica, pamtim to je bilo još ona presnovina, ne znam da li se sećaš, to je bilo odavno. Kad se kao prosto obučeni, kad je išao od crkve do crkve širom Srbije, nikog ga nije hteo da ga primi, da mu da koru hleba iz crkve.
Ne, Tako jedna je da, priča. veliki problem, crkva se sve više otuđuje od naroda, to je, mislim, to pokazuju rezultati na samom terenu. Evo Jeste, sad, nema, pa nema gde spas nikakav, folira i manipuliše ovim narodom. I opet kažem, nikad nisam kritikovala tu religiju i samog Isusa Hrista, govorim o ovima, znači da se ogradim, jer onda ljudi misle, Bože, što mrzi ovaj. Ne mrzim to, nego sam protivnik ovih koji šire, odnosno rade policijski, politički, kako god želiš, koji putuju i šta znam ja sve, imaju razne neke privatne klipove i šta sve nisu radili. Ja ovde mogu do sutra da nabrajam, ali meni je neprijatno to da nabrajam, da ne razočaram toliko ljudi i vernika. Ima divnih vernika koji su čisti monasi. Sigurno da svaka crkva, svaki manastir ima jednog, makar to je, nadam se da je tako i nije da nisam upoznala te ljude i nadam se da su i dalje ostali na tom svom putu. Nije taj put lak, ali ako izaberete, bavite se maksimalno time. Nemojte stajati u politici, u parlamentu. Bilo je tih mitropolita koji su imali tako loše govore, bore, da su proklinjali druge šta pričaju. da. Mislim, Pa ono kako možeš ti... Lazareva kletva. Ja ne, ko nije srpskog groba, da mu je proklet, mislim, to, jer to u duhu hrišćanstva. Da, je li zaboravio kako je odor i Drugo, kako je zakletvu, gde je bio monah, je li zaboravio to i priča tako pune nekoga proklinje, valjda ti treba da opraštaš, da ukažeš na da. oprost, a ne samo da ukazuješ na to, ve gore će te A u paklu iste. drugo, da li ima i dokaza da je on to zaista rekao? Kao i ono da je Sveti Sava rekao, mi smo istok zapadu, zapad istok, to nikad nije rekao, to je kasnije su komunisti i to njemu pripisali. Ja Hoću da mislim kažem, da frljaju se nekim stvarima koje su prvo neproverene, broj jedan, nisu dostali toga. a drugo, kletva. Ja nigde nisam u Bibliji pročitao Hrist da kune bilo koga. A oni su kao hrišćani, znači ispada nokautiraju sebe u prvoj rundi. I nema dalje. Kako tamo ima stvari da se nađe. Ne znam, niko se ozbiljno nije se opozapao i time, ja nisam sad u toj nekoj disciplini, meni više zanima ovo nihilizam i egzistencijalizam, ali koliko je bilo zanimljivo da neko sedne i da ukaže na neke biblijske rečenice i da kaže daj objasnite mi ovo, molim vas, nemojte tamo stajati da držite govore, nego objasnite mi, da. Mnoge ljude bi želela da gostuju, da mi objasne zašto neke stvari pripiju. Nebitno ko vas je poslao, ko vas plaća, ko vam je dao stan da dođete ovde, zašto propagirate te neke Da. stvari. To sam htjela da pitam i Gorana Šarića, zašto je dobio naravno zadatak da hvali Srbe u Srbiji. To je vrlo zanimljivo. Evo zamislite, ja odem u Hrvatsku i hvalim Hrvate. Mislim, to jeste, sigurno ću dobiti pozitivne stvari od njih. Rekli bi divno, ti si shvatila ko smo, šta smo, ali ne bi bili baš tolike budale. Sigurno sam da ne vide da je to neki zadatak. Tako da, sigurno je to sve ugodno, ali ja sam htjela da mi objasni, pošto sam ja iz Crne Gore, Da. upravo me to najviše interesuje. Kako može on meni da objasni moje poreklo i nas Crnogoraca i da ne priznaje ili priznaje jezik ili crkvu? To me interesuje. Zašto je baš toliko on zabrinut za Srbiju, zabrinut za Crnu Goru? Toliki ljubitelji, odnosno toliki prijatelj Srbije, to je nešto što me najviše interesovalo, šta se iza toga krije. I dalje me to kada vidim da ima ta neka predavanja. Ne znam kako naši ljudi to tako zdravo za gotovo shvate. Ne vide da neko dođe po zadatku, ali naše ljude najviše najlakše zadobiti preko reči. Samo dođete, hvalite i gotovo, vi ste rešili posao. Ja sam nailazila na ljude koji to hvale, koji kažu, ja, on se za Srbe bi život dao. Hoće. E pa dobro, koji je on dao život za Srbe, stvarno smo onda... Ako bi onda, to je što kod nas, recimo, lako, ti kad ovde narodu nešto normalno, realno prezentuješ, to ljudi odbijaju, a na laži preobane Ne znam što se pametno kaže, da. padaju ovako, i to masa ljudi, ne, nisu to u pitanju pojedinci, ja sam isto, to je bilo pre 10 godina, lažni konkurs za Interpolovu policiju.
I sad, mnogi su se prijavljivali, to su prilike stotina i nekoliko stotina građana je prevareno, valjda 1.000 evra se uplati, pa plus što su im uzeli pare, oni ih maltretirali da idu na poligon da rade zgibove, trčanje, fizičku spremu, a na kraju ispala, znači, pored toga što su im uzeli pare, oni su ih i ponizili totalno, zamislite da oni su trčali tamo, neke zgibove su radili i tako to. Mislim, hoću da Da. kažem, narod se lako prima na obmane. Mi Mnogo na lako. taj lažni srbizam, na to lažno četništvo i dalje padamo kada vidimo da neka porodica kao govori o tim vrednostima, tri prsta, prstin se, Bog, vera, ljudi padaju na to, to su laži, za toga se krije sasvim nešto drugo, tako da potpuno za to mene laž, ali htela sam na svom seminaru ugostiti da čujem, ajde da čujemo svi i da imamo za uvek tu emisiju ko su to Naravno. Srbi i šta to želi nama pomoći, ovaj, mi smo na krivom tragu, ali eto čovjek je došao, znači toliko je sebe žrtvovao da dođe iz Hrvatske i da potpuno ovde pređe i bude na našoj strani, pa me zanimalo, međutim nisam uspela i on je bio drugi, eto tu su dvojica, nisu htela na ovom seminaru izaći u susret. Nije hteo da Da. dođe. Pa očigledno ide tamo možda gde mu se kaže da ide, tako da ne znam, ali meni je to mnogo čudno. Sad ja znam Ja neku. nisam nikakva služba, ja nisam, nije mu naređeno da mora kod mene, ja nisam služba, ali možda upravo zato što mu nije naređeno, da li je mogao imati neku slobodu, tu se pokazalo da ne imaju slobodu da slušaju šta im se priča. Pazi, kod mene baš bila ta sloboda, ja nisam, ne stoji niko iza mene da je morao meni da se ispovidi. Pitam ga lično ja, Sanja Vaković, filozof na seminaru za filozofiju i religiju, međutim tu se videlo da neki ljudi nisu slobodni, pa i taj Arsenije nisu slobodni da neko njima javlja i govori gde će, šta će, kako će. A Sanja Vlahović u tom trenutku je neki eto, slobodni mislilac koji, zašto bi on to meni govorio, nije mu zadatak, nije mu korist, nema zaradu, nema novac, ne može da naplati to predavanje, pošto vidim da naplaćuje. Tako da ostala sam uskraćena, ali ima eto, njegova predavanja o tome ko su to Crnogorci i Milogorci, tako dalje. Eto, Da, naučit će nas gore čovječ, pošto mi smo toliko izgubili u Crnoj Gori da ne znamo, da. ali to je isto perfidna obmana. I tu se deli sad ko je za Milogorac, ko je Crnogorac. Sad ja kažem. Srbi u Crnoj Gori, Crnogorac u Srbiji i tako, imate tu varijantu. Da. Crnogorci u Srbiji, a Srbi u Crnoj Gori. Ima, da, ali to čak da se tako etiketiraju Milogorci koji žele da Crna Gora dobije svoju crkvu i sve. I to je malo bez veze. Da. I to je malo bez veze. Jednostavno, naš je problem što mi ne umemo da uredimo državu. I mi sad raspravljamo. Jednostavno, Crna Gora se referendum, a pazi, još veća nebuloza. Koji prisvajaju Crnu Goru, da je srpska, pozivaju se na Rusiju. A prva država koja je priznala Crnu Goru je Rusija. I to nikako mi gubimo, stalno mi gubimo sve više i više korak sa realnošću. I sad meni Da. što je taj Milogorac ako želi da mu Crna Gora bude nezavisna? Malo da ide, mi Da, pa pogledamo nisu gde. shvatili u Crnoj Gori da je te odnose s Rusijom fenomenalne, imao Milorad, ruski čovjek, nisu shvatili zbog NATO i svega. U stvari, Milorad je vladao, bila je situacija da je uspeo da pregovara, jeste, toliko je Rusa tamo, zna se da je ruski čovjek poshvata, tako da tamo je taj AMB dosta jak, koji u jednom trenutku se okrenuli protiv mene, ali iz svega toga jesu ti Milogorci radili što su radili i žele autonomno, žele svoj jezik, svoju crkvu. Ako to žele, to je legitimno. Neka rade šta god žele. Ja nisam, nije me to nešto posebno interesovalo, ali s vremena sam shvatila da su ti Srbi u Crnoj Gori jako opasni i oni ono koji se pusti, vlast ako im se pusti, da oni pričaju, to je te primitivizam i to su tek ljudi u foteljima koji su potpuno ono, nekvalitetni, ne dobri ljudi, loši igrači, ali ti mali krugovi koji imaju u sebi Srpsku Crnu Goru, ti su mi najopasniji. To sam htjela baš. I uglavnom, to je moje zapažanje, ko uglavnom podržava Rusiju, to je dokaz za anarhiju, da možda radi ko šta hoće, da imamo lokalne šerife, da imamo totalno bezakonje, nikakva vladavina prava i ljudskih sloboda, to automatski, a da ne pričamo koliko ljudi priziva Severnu Koreju, recimo, meni je to apsurd. Jest. Ma oni sami sebe izglasaju u Crnoj Gori i onda sami sebe postave na nekom mestu da rade, sami sebe dodele platu, sami sebi otvore škole, sve sami sebi. Tako da ja to nisam tako shvatila da
i od Ujedinjene Crne Gore do Fronta, do DPS-a, SDP-a, šta god. Nisam igrač, nisam znala da igram sa njima, nisam ni želela posebno, ja sam želela da igram kao svoje, ja sam... Teško mi je bilo da shvatim ja sam ja kao ličnost, a oni nisu ličnosti, oni nisu individue, pa i ova imena malo pre koje sam pomenula, oni nisu individue, nisu ljudi kao što sam ja, kao što poznajem još neke, kao što je profesor Abramović, kao što je koga još znam da je svoj, pa i onaj Krešimir Miša koji vodi na ruku znanosti, te neki ljudi koje lično poznajem, s kojima se godinama družim i u kontaktu sam, njih shvatam kao individue i oni postupaju individualno, on ima velju da dođe, da snimi, da čuje, da... ali ovi ljudi nisu bili, oni prosto rade kako im se kaže i uvek se konsultuju i savjetuju i oni vas neće lično otpustiti ili skloniti ili napadati lično, zato što ja lično smetam ili lično nisam nešto po njihovom ukusu, nego je to prosto takva politika, takva propaganda, takvo udruženje koje vidi da ta moja struja nije njihova i onda su protiv. Tako da mi je to bilo teško da shvati, nije na ličnoj osnovi, ali nisam ni ja protiv njih lično osnovi, ali jesam na toj osnovi da sam shvatila da niko od njih ne postupa individualno, ali još najgore je kad u tome što nisu individualni, nego su kolektivni u nečemu što njih ne zanima, što njima ne pripada i što po nekoj eto lokaciji oni nisu ni po zvanju, ni po znanju, pa tako i ti crkvenjaci, oni su kolektivno neduhovni i protiv ovoga o čemu pričaju ovamo, ti neki misleći ljudi, profesori, filozofi koji to nisu, ne zaslužuju taj naziv, zaslužuju ono AMB naziv i tako dalje. Mnogo sam je bila dezinformisana, ali vremenom se skupljaju kockice i eto, dodala sam i tu posljednju puzlu, posljednju slagalicu da shvatim da nema individualnog mislećeg čoveka i zato u društvu tome gdje ja kao individua nisam deo kolektiva, kolektiv nema individualnost, ne možemo, ne, nije kompatibilno, nisam to znala. Ovdje ipak u Srbiji, od kad sam ovdje, veća sloboda, veća širina, što kažeš, više tih podela, više tih malih zajednica, više ljudi koji su od svukuda, tako da naravno i opet Crnogoraca koliko hoćeš, ali ljudi koji su se spašavali, koji su došli, nekako se lakše diše, to moram da priznam, što god neko govori o ovoj politici, ja nisam da pričam neke teme skrajnjuta, nikome ne napada, nikome ne tira, međutim tamo je bila misaona imenica da imate promociju knjige, zato što Crna Gora je toliko mala i tri čovjeka se pita i za knjižare, i za izdavačke kuće, i za škole, tri čovjeka, i onda ako se pitaju tri čovjeka, ako niste vi u tom kolektivu, u toj zajednici, ne možete knjigu da objavite. Znači ja ne bi sigurno bila u situaciji da u Maticu Srpsku u Podgorici izađem sa knjigom Bog i kultura, ako ja nisam dobra sa tim profesorom Unikšića, ako ja nisam dio njegove partije, crkve, ostalih odnosa, kumskih i tako dalje, ako nisam u tom odnosu, on neće reći nema veze nima u tome, ali pustite dobro, knjiga zanima i filozofija, neka priča. Ne, sa njima ide ta politička propaganda, gde on mene nije lično sklonio da ja nemam promociju, nego ja nisam prosto odgovarajuća za njih i ne pripadam tome. Tako da, u tom smislu je mnogo bila teška za život Crna Gora kada se pita par ljudi, a vi nemate, vi imate državu gdje je jedan fakultet samo filozofski, gdje je samo jedna muzička akademija, gdje u vašem gradu ima samo jedna škola srednja, gdje nije kao ovdje u kraju, da imate ne znam koliko pozorišta, škola, ovaj izdavač, tako da hoće jedan, ili ako neće jedan ima drugi, tamo je ponosno sve svedeno na broj jedan u svakom gradu, ali ako postoji recimo i više tih škola, u više gradova, naravno, Crne Gore, uvijek je to opet taj jedan čovjek iza njih koji je postavio sve te svoje ljude na tim mestima i kaže vam, da li vi odete od Bara do Herceg, ne znam koliko da ste daleko do Tivta da odete, ipak su i tamo njihove ljude. Tako da nije bilo mjesta gdje se možete sakriti i spasiti, svuda su oni vezali svoje konce i svuda odlučuju. To je vrlo surovo bilo, moram da kažem, odlučuju o vašoj sudbini, vašoj filozofskoj sudbini, znači vaš posao, vaši odnosi, vaše veze, pisanje, pojavljivanje u javnost, sve zavisi od njih. I ako vi u nekom kafiću gdje se oni nalaze i gdje priča, kažete nešto pogrešno, suprotno, nešto što nije po njima, vi ne možete tu da privirite. Tako da to ne da nema veze sa mislećim ljudima, intelektualcima, filozofima, to bre ima veze sa jednom opasnom propagandom koja drži to dvoje, troje ljudi koji jedva da mogu više da doktoriraju na sve sile moguće, koji zapošljavaju jednog čovjeka u 50 godina upravo zato da bi mogli oni da vladaju. Znači njima ne treba niko nov, niko drugačiji, jer to sve smetnje, to je sve prepreka. I kažem vam, ima ljudi koji se i sude tamo i koji su protiv svega toga, ali vi gubite taj proces, vi ne možete ni u sudu da pobedite uopšte kad je to sve korumpirano, kad je to sve već unapred, unapred se zna scenariju. Tako da
Ja sam uvijek bila za to. Ja jesam neko ko poštuje i ceni tu zemlju u smislu njene lepote, njenih prirodnih dobara i porodičnih odnosa koje imam. Ima stvari koje me stvarno vezuju, ali opet kažem, kad čovjek ne može sa tim ljudima, on mora biti pametniji i da se skloni. Tako sam ja radila. Tako da sam u situaciji bila da uvijek ima izlazak. U su sva vrata zatvorena, pa nije to samo jedini grad, jedina zemlja, ima nešto drugo, negde drugo. Tako da svako svoj neki put traži i nađe ga na kraju krajeva. To je bila i moja sudbina. Mislim da sam rešila svoj karmički blok kada sam se oslobodila tih odnosa, ali nisam to zaboravila i sve više ću o tome da govorim. I o tome treba da se govori, da se zna, zato što ako iko nekad čuje od kolega koji misli da je on kriv, da on nije dovoljno dobar, da je nešto pogrešno rekao pa ne može da se snađe u tako malom mjestu da radi, da bude pozivan, znači nemojte očajavati, to uopšte nije do vas, to je propaganda koja je tamo od komunističkog doba, tamo su bre, na kraju krajeva ljudi koji su još od tog vremena, koji su i menjali politiku kako politika dođe, vama se čini da su to neki ljudi protiv mila, to tako pričaju ili za, nebitno, bilo je ljudi koji vam pričaju stalno protiv njega, ovamo nisu uopšte, mislim, u suštini. Tako da, ne želim da niko očajava, ali jednog dana će se to morati rešiti, srediti. Mislim da će biti i u Crnoj Gori potreban novi filozofski fakultet, kakav god, da li privatan, da li akademija neka nova o kojoj će doći ljudi, da se to malo osveže, da se pročisti zrak, što se kaže, kad leđete na neki podrum ili na neki stan koji je ono u lošem stanju, prodate, srušite ga ili gradite iznova, ja uopšte to ne bih dirala, ne zanima me. Tamo je vjerojatno već napravljena ta neka energija koja je protiv i filozofije, protiv ljudi koji žele nešto da urade, treba novo uraditi, izgraditi da bi imala ta deca i ti sutra mladi ljudi gde da studiraju, gde da rade, da mogu sutra da nađu posao, a ne da se muče i da se sekiraju i da niko njih neće da upiše filozofiju, upravo zbog toga što je uvijek porodica tako vam kaže gde ćeš sa time, pa nema tu mesta. Nemojte da vas zavaravaju, da vas lažu, ima mesta, nego neće da ga daju, ti jedni te isti sede tamo i neće da ga daju, koji ne vide mailove kad im napišete, ne sjećaju se ko ste vi, mislim imaju dva studenta u vijeku svome, je tako, nema tu mnogo studenta i prosto im je teško da rade, da odgovaraju na mailove, da se bave sa vama kao studentima. I ove takvi ljudi ne zaslužuju posao, ne zaslužuju mesto na katedri. To je po meni jedna velika sramota o kojoj se mnogo ne zna. Upravo kad vi niste u javnosti, kad vas je malo, o tome se ne zna i onda se niko to ne pokreće nikad. To su neke ustajale stvari koje kao, a ima neki filozof, ja niko ne zna ni ko su imenom i prezimenom, ni koje knjige imaju. Evo ja nije da njihov rad ne zna, ništa o njima ne bih znala da mi nisu bili profesori, tako da u svakom slučaju, kad je tako ta manjina koja je anonimna i oni bježe zato da su anonimni, da se ne bi o njima znalo, a ipak ovamo sam videla da neki idu kod Dodika, neki imaju neke svoje izlete Ujedinjena Crna Gora, ovamo Bečić, opet ih ima po političkim partijama, pa moraju da održavaju veze, ali kažem vam, to se kada će se razbucati, ne samo ja, razbucat će ta energija kosmološka, kosmička sila, koja zajedno sa mnom želi da filozofija napreduje, da ljudi imaju gde da rade dostojno u svojoj struci, da mogu da izdaju knjigu, da mogu da pišu, da govore, znači da se vrati ta filozofija, ne da upravo neko koči, zaustavlja, da se krije iza naziva filozof, a da koči ostalim kolegama da rade. Znači ja moram pohvaliti da vamo dosta ima boljih kolega, dosta boljih profesora, sve najbolje mogu reći u Vojvodini, Novom Sadu, jedna uzvišena kultura, ljudi koji se bave sa vama, koji vas pitaju, koji se vama analiziraju, to je jedna kultura viša. E, tu sam ja mogla da odbranim mog Ničea i da o tome govorim sa mojim profesorima. Naravno, svuda sigurno ima tih sličnih ljudi, ali kažem, moje iskustvo je skroz drugačije. Ne mogu toliko da kritikujem, ali kažem vam, jesam ja završila osnovne studije i bila sam u iluziji da sve to tako treba, međutim vi završite studije i šta? I onda morate da radite u prodavnice ili da sedite kući da čekate kad će biti lažan konkurs koji oni nameste. Znači koliko konkursa, 50.000 konkursa budu u novinama i vi kao jao, nije ovaj konkurs nešto, ja ne valjam i tako dalje. To su sve otvoreni konkursi koji su lažni, tako da lažna mesta, laži pozivi, lažni nazivi. I o tome valja sve više govoriti. Neću se zaustaviti u toj borbi, energetskoj borbi. Ja apsolutno sam našla svoj put i ne bi ništa ovako delovala, ali ta borba da se pokaže Crnoj Gori šta je filozofija i neka nova institucija, jednog dana neki novi fakultet, gdje će kolege nastaviti tu da rade, kolege koje ja poznajem, koji su sa mnom studirali,
mogu da dobiju neku novu šansu, tako da pogotovo kada budem uskoro, nadam se, doktor filozofije, morat će se menjati te stvari. Kažem vam, nije samo u pitanju Srbije i Crnoj Gori, želim samo najbolje i sada to treba iskoristiti kako je ova vlast završila i kako su pali neki ljudi, treba to iskoristiti da se pokaže i druga neka strana. Evo, ja sam morala otići da bi jednog dana otišla tamo da pokažem kako se radi, kako se misli. Ne zato što sam ja najbolja i najpametnija, nego ja želim dobro tamo. Ja želim, pojavit će se ljudi mnogo bolji od mene, možda sa ne znam kakvim idejama koje nismo imali prilike da čujemo od ovih idiota, da tako kažem, koji su zauzeli pozicije. Tako da daću šansu da ljudi pokažu sebe kao prave misleće ljude i filozofe. Nebitno je imate li osnovne studije, nemate nikakve studije, nije bitno. Bitno je da ste u toj nekoj energiji zajedno sa mnom i da ćemo srušiti te ideale. To je ljudi koji godinama ne daju nikakav pristup tamo i koji su na jedan najružniji način se poneli i prema meni i prema nekim mojim kolegama koje znam. To nije za sud, sud će biti neke druge vrste. Ne možete vi suditi nekoga koje je u MB-u, koje je u službama, koje je u politici. Ja nisam u ničemu, kako ja mogu da sudim nekoga koje je u svačemu. U svačemu, tako da ja ću mogu samo pokazati svojim radom kako treba da se radi i drago mi je da je ovdje priznat, da je priznata moja knjiga, da se širi taj krug ljudi, a jednog dana nadam se i tamo pogurati. Ne samo da bi ja tamo išla i radila, to me manje više i ne zanima toliko, nego da ostavim prostor drugim ljudima čije sam dela čitala, jako dobra dela imaju, ali nije dato da tamo odbrane to, da tamo završe, zato što politika tako nalaže. Malo pre si Sanja rekla da bi osnovala neki klub ili neku ložu, da li razmišljaš u tom pravcu ozbiljno da se tome pristupi tako? Da, ozbiljno razmišljam. Sa mnogim ljudima sam o tome pričala i sama sam bila deo nekih raznih organizacija, bila sam zlata, ali uvijek je to završavalo nekim razočarenjima. Ne znam koliko puta sam dobila poziv od Rotary kluba i to smo i pričali pre ovog intervjua i kažem, to su neki biznis klubovi kao političke partije. Mnogo naši ljudi precenjuju te ezoterijske krugove i misle tu su neki rituali, tu su ma dajte, nije ništa to ozbiljno, to su biznis klubovi, novac gdje vi dođete i platite sopstveno piće, večeru i ne znam. I dalje od toga ne ide mnogo u nekom pravcu, sem da li nešto posjedujete, da li imate, ne znam šta će ja rotarijancima, eto hteli su, neki od njih su se javljali za moju knjigu, mislim svaka čast ako je neko prepoznao, ali već sam bila u više njih i znam kako funkcioniše, na kraju nije bitna moja ideja njima, nego možda da li postoji neki biznis, to ja nisam u biznisu, ne znam kako se ponašaju takvi ljudi, ne, on nikakav sobstveni biznis ima, filozofiju i umjetnost, on nije biznis za njih, sigurno sam. Tako da ti očevi, sinovi i čerke, ne znam, nisam u tom pravcu, zato sam razmišljala da mogu s nama nešto da osnovim, što nije partija politička, što nije biznis klub, me neće zanimati šta ti posjeduješ, recimo tebe prvo pozovem među prvima, ne zanima me gdje živiš, šta, s kim spavaš, šta jedeš, u kog Boga veruješ, to je lično tvoja stvar, ali da ćemo tu da raspravimo o tim temama filozofskim, verskim i umetničkim, vrlo je bitan taj umetnički krug i za mene koja svira klavir, da ima što više umetnika, slikara, vajara, muzičara, tako da to mi je jako bi mi to prijelo. Mislim da bi to bila jedna lijepa atmosfera koja ne mora da bude uopšte nasilna u smislu svake srijede u 7, pa svakog petka, pa neka cimanja. Ne želim da to bude zamor, politički zamor, da vi morate da dolazite pa plaćate učlanjenje, pa prolazite, ne znam, neke priče kao pristupnica, pa nešto da mi se zakunete kao ja se kunem, da ću biti ništa od toga. To bi bila organizacija kao saloni u onom nekom vremenu u kom je Niče maštao. Svako ima neki svoj talenat, svako nešto posjeduje što može lijepo da prinese. Da se osjećamo lijepo, prijatno, i onda to fino širimo. Postoje razni krugovi ljudi koji eto, bi došli da pomognu i onda se tako upoznamo. Vi nekog možete upoznati, sutra bude vaš, ne znam, partner u poslu, partner u životu, svašta se nešto okrene. Da. Ali mislim kad je ta tako jedinstvena i lepa energija da bi moglo nešto i da se uradi i vremenom se to proširi na više mjesta, ne bude to samo moje, nego proširi se i prosto pravimo tu neku organizaciju koja bi ukazala na lepe stvari. Nije to ništa političko nasilno, ja kao sad nekog ne te postavljam ili mu govorim idi špijuniraj. To sve rade ove lože, ja to ne radim. Da sad nečije telefonske razgovore
snimam, da mi sad neko bude, ne znam, izbije ovde u mojoj organizaciji, onda kao ima sve što sam ja nekom rekla. Ne zanima me to, iako sigurno prisluškuju, ali eto, ukoliko slušaju, pomozite ljudi da se stvarno bi voda da se prave. Eto, reći ću baš reći saloni, to mi je nekako iz onog vremena starog saloni, lepih trenutaka, sviranja, tajanki, lepih razgovora, filozofskih momenata, da se svi upoznajemo, širimo i dižemo kulturu na višem nivou. E sad, da li će to jednog dana da zaživi na ovom planu, da to može da bude u poslovnom smislu, da to može da bude opšta neka priča koja važi za većinu stanovništva, to nisam sigurna i ne znam, ali bih nekako krenula sa tim. Ali kažem ti, lepše mi je da sama organizam, da ne upadam već u neku energiju koja je sprovedena, koja je nastala. Ne znam, to je pitanje kakve su energije, kakve su prostori, ja to sve i kao astrolog, ezoterik, volim da posmatram kakva je već tu energija, ko se kome zamerio, koji su horoskopski znaci, koje vere, sve to zanimljivo znati pre nego što stupite s nekim u neki poslovni odnos, tako da, ne znam, dosta je tu laži i prevara u smislu ono, veliki neimar svih svetova, a ovamo se iza toga kriju telefonski razgovori, ko je koga prešao, ko je kome spalio matrikulu i tako dalje, tu potpuno jedna sramota da slušam da čitam o tome da je neko izbačen, da je neko ubačen, da je neko pokrao, da je neko s nekim bio u emotivnim odnosima, to je stranke, to nije nivo ozbiljne neke priče, tako da imala sam neke ljude koji su pominjali tako da se neki klub prave i nisam protiv, ali treba paziti s kim se to radi. Ne možete to s nekim raditi ko ono, laže, manipuliše, koji za toga opet ima neku nameru. Nikako ne mogu to da osvestim da većina ljudi uvijek ima nameru. Znate, ima neko ko mi kaže hoću, ali vidim da je neka druga namera. Kod mene je ta skroz čista, da vidim da upoznam još nekoga. Dosta malo ljudi znam koji nešto želi da pokrene i zbog toga sam očajna skoro, kažem ti. Evo, za samu promociju, meni je tu Abramović, evo bio mi je i Viktor Radun, ali kažem ti, ima sjajnih ljudi, javljaju se, zovu slikari koji žele da im uveličam veče, da dođem, ali gde su ti moji ljudi, moji filozofi? Ništa, niko je onda posle, zašto se gasi katedra, zašto više nijedna gimnazija nema filozofiju, zašto je isključena? Pa ljudi više ne znaju šta je to, tako da gase, kao šta će nam ovo, nepotrebno. Zbog toga mi je žao i zato bih nešto osnovala. Možda se neko javi, možda neko dođe ko je meni je ovako blizak stručno i ko želi da iznese nešto svoje. Najviše bi to volio. Mislim da je danas tako dragoceno naići na nekog sličnog sebi. Makar na tom putu ne mora da ima ideju sličnu meni, ne mora da voli epohu koju volim ja, filozofiju. Znači, svako bira filozofiju spram sebe, tako sam i ja birala. Ja sam bliža tim nekim mudracima, misliocima koji su bili slobodni, nezavisni, koji su imali što da kažu, koji su živjeli istinu, istinsku filozofiju. Nije to bilo pisano, evo sad ću ja da pišem pet tomova jer sam ja profesor, pa kao da ja znam i o estetici, o etici, i o ne znam, gnoseologiji i tako dalje. Ne, nego ja pišem zato što mene ta pitanja muče. Eto je, kad sam videla da je takav bio i Nietzsche, i Siorani, Schopenhauer i Kierkegaard, slobodni ljudi koji su ta pitanja mučili, oni su se zaista mučili filozofski, imali su filozofski interes, e to mene samo interesuju ljudi koji imaju filozofski interes, ne zanima me u tom smislu samo poslovni odnos, da idem, da pričam, da predajem i da gradim ta neka iskustva koja su lažna i neprimerena. Malo pre smo pričali, Sanja, odnos Srpske pravoslavne crkve prema nama građanima i koliko je ona zapravo bliža vlasti nego narodu. U stvari narodu je, od naroda je sve udaljenije, ali kako ono komentarišeš, ona ispad Dalaj Lame, recimo, koji je on kao neki duhovnik, tako, a ono što je gledao, što smo gledali da bukvalno, ajde da kažem, dete tera dečaka od 10 godina da mu ljubi jezik. To su strašne stvari, kada vidim još jedno od velikih razočarenja, ja sam smatrala da je Lama ozbiljnim duhovnjakom. Ne znam, bit će neke, sigurno će biti teorije zavere da to nije on, da je to neki klon, ili da je to neko količe, ne svi liče, Pa ali pravo. i da je klon, onda neko je namerno pravio takvog klona da radi takve gadosti. Mislim, nema opravdanja kako god da se okrene. Apsolutno. Ja nisam verovala dok nisam videla klip, ali onaj klip je užasan, odvratan. Ali mi je još šokantnije što se to ljudi smeju okolo i što su tu novinari i
dosta je ljudi, znači nije to urađeno negde privatno, kao on je privatno manijak, pa je isprivalo to ono javno neko ponašanje koje je čudno. Ne znam što se htjelo postići, po meni odvratno i jako loše govori o njemu, ali opet mislim da budizam, pogotovo tibetanski budizam, neće zbog tog čina propasti i biti u mojim očima gori, kao što neće, to nisu Hrist, nije u mojim očima loše, zato što ne znam, Porfirije dočekuje kontraktu s Lavorom i Pečkirom, jel? To su neke sramna, po meni, ponašanja nedostojna tih ljudi, ali to meni ne ruši to neko učenje osnovno o toj religiji. Ali kažem ti, tibetanski budizam je ozbiljna jedna priča i budisti su u tom smislu dosta pomogli, to je više filozofija nego što je religija, ali sam taj čin jeste užasan i moje to pitanje bilo za onu javnost, da je to onako javno objavljeno. Ne znam, već kad se on ono vakcinisao, tu je već počela moja sumnja u njega. Da. Zašto? Zašto on kao duhovan čovjek, nebitno je šta neko misli o vakcinama, da sad ne preteram jer se to mora izbaciti, ne možeš pretpostavljati na YouTube o tome, ali ovaj, da ne preteram u tom pravcu. Ali sama ta vakcina, što god neko mislio, da li neko mislio da je dobra, da li je loša, čemu to dala je Lami, jel, duhovnom čovjeku, koju čemu dobro pravira u tom trenutku nešto što po ovom mišljenju nije trebalo, a sada kako je prošlo vrijeme vidim da tek nije trebalo. Da. Istraje na tom putu, to nije trebalo ni da. Ali vidim da je kasnije i naša crkva i svi su promijenili mišljenje. Da, da. Prvo kao bilo protiv, a onda za, dosta se to mijenjalo. I ona čuvena vjerujem u nauku. Da. Sanja, hvala ti puno na ovom divnom razgovoru i uskoro nastavljamo dalje sa snimanjem. Drago mi je uvijek što mogu biti ovako potpuno otvorena. Ja mislim da nikad na jednom kanalu intervju nisam ovako do kraja ogoljena, otvorena. Nastavljamo dalje sa ispovjestima jednog slobodnog mislioca koji eto želi u ovom društvu nešto da doprinese, da ukaže na neke vrijednosti, da ukaže na neke greške i da se svi zajedno, ja i sa svojim manama i vrlinama, učimo i nastavimo tim nekim putem koji nadam se smislim. Zadovoljstvo je moje. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju na kanalu Fenix TV. Do sljedećeg vidjenja, svako dobro.